Dušan Kovačević. Med peva blues. Glava 18. Prvo svitanje u šumi posle skoro 6 godina od one strašne noći kad su ga lovci ubacili u džak nakon ubistva roditelja, Meda se čeka sedeći na stablu oborenog hrasta. Da li je ogromno drvo palo zbog udara groma ili bombi iz NATO aviona, ili se srušilo od starosti, nije imao volje da o tome i razmišlja. Mučilo ga je samo jedno pitanje. Šta je bilo sa njegovim prijateljem Arkadijem? Gde su ga odvezla ona kola sa uniformisanim ljudima pod rotacionim svetlom i sirenom? U bolnicu, verovatno. A živ je, sigurno. On je jak čovek. Posmatrujući okolinu i neko selo u dolini koja je zaobišao noćas, uplašen glasovima ljudi lavežom pasa, popravi zgužvani šešir i leptir mašno oko vrata. U šapi je držao sliku medvedice, osluškujući svaki šum. Trže se kad na poljanu istrča zec. Životinjica iskoče iz šipražja, pogleda medu u oči i skameni se. Od užasa joj se oduzeše zadnje noge. Kao i vozač automobila na autoputu, niska kutav je plašivac nije mogao da veruje svojim očima što vidi. A vidi, lepo vidi, da na oborenom stablu sedi medved. Dobro, pomisli, medved sedi na drvetu, to je moguće, ali medved na glavi ima šešir. Nije lovački, ali je šešir. I ima neku traku oko vrata. I u šapi drži sliku. Izgleda tužno, mnogo tužno. Mora da je bolest. I mora da je gladan. Ako je mnogo gladan, onda bi bilo najbolje. Meda zabrunda tiho, umorno, bezvoljno, ne pomerujući se. Gde je bolnica? Bolnica? Bolnica, zacvili zec podrhtavajući rozikastom njuškicom i prednjim šapicama sklopljenim na mekanom krznu grudi. Prijatelj mi je u bolnici, odveze su ga kolima, a ja sam se izgubio. Razumeš li ti šta ja pričam? Da, potvrdi zec sa otkucima srca u grlu. Ima li lovaca u šumi? Upita medved dugo uhog sagovornika, trudići se da ga ne uplaši još više, bilo kakvim pokretom. Zec skrivnu glavom i zatrepta gutujući strah. Ima. Gde su? Gde su lovci? Gore. Začudi se pevač bluza i pogleda put neba i seti se šta bi to moglo biti gore. Lovci u avionu? Da. Pucali su iz aviona. Gađali su ti iz aviona. Da. I Medi bi žao prestravljenog zeca, jer si sam pribojavao disanja tek probuđene šume. Učini mu se za trenutak da čuje udaljene glasove ljudi, kao da neko nekoga doziva. Ima li ljudi? Ima. A ima li medveda? Ima. Gde su medvedi? Tamo. Pokaza šapicom, uzdrhtali sagovornik prema udaljenim planinskim vrhovima, koji su još uvek bili pod snegom. To je put od dve noći, pomisli cirkuska zvezda, računajući da se preko dana negde skloni i sakrije i da putuje samo noću, kada ljudi obično spavaju. Hteo je još nešto da pita, ali nije imao koga. Dok je gledao prema planinskim vrhovima, zec je nestao. A na mestu gde je bio do pre nekoliko trenutaka, ostale samo barica. Meda se pridiže, čudeći se što se njega neko boji. I on je bio uplašen, ali ne baš toliko da se upiške od straha. Odlazeći, desnom šapom pridrža šešir, čujući neobičnu uspomenu na godine provedene u cirkusu s jedinim prijateljem među ljudima, Arkadijem.